Dobar dan, 16 časova. Srdačan pozdrav uživo iz studija televizije Zona Plus. Ja vas od srca pozivam da narednih sat vremena ostanete uz kanal televizije Zona Plus, uz život preko reda, zato što narednih sat vremena posvećujemo obrazovanju. I to obrazovanju onom koje odgaja učitelje, profesore, one koji odgajaju našu decu. Velika mi je čast i zadovoljstvo da danas ugostim jednu damu iz Jagodine. I znate kako, kada vam dođe neko iz vašeg rodnog grada, onda ste posebno motivisani i srećni zato što je taj neko prešao više od 100 kilometara, zato što je čuo za ovu emisiju i za sve vas koji je gledate i želi da podeli sa nama ono što je vredno pažnje i pomena. A uz ovu priču, da je to neko iz mog rodnog grada, moram da kažem da je uz onu sreću i zadovoljstvo i svu čast koju sam pomenula, moja odgovornost takođe veća nego inače. Srdačnu dobrodošlicu poželeću dekanki Fakulteta pedagoških nauka iz Jagodine, a to je profesor doktor Violeta Jovanović. Dobar dan i dobrodošli još jednom. Dobar dan, hvala na pozivu. Kao što rekoh u uvertiri ove emisije, i čast, i zadovoljstvo, i sreća, i odgovornost, a verujem da deo toga i vi osjećate danas. Hvala vam što ste došli u Niš iz Jagodine. Hvala vam što ćete u toku narednih sat vremena podeliti sve ono što osjećate, a u vezi sa velikim jubilejom koji vaša institucija u ovoj godini proslavlja i obeležava. Na samom početku ja vam čestitam tih 25 godina fakulteta i onaj drugi jubilej koji je još važniji, 120 godina. 120 godina, ja bih rekla malo veću cifru. Biće i toga, biće. Biće, da, na dobrom ste putu i više nego dobrom putu. Pa kao što rekoh, čestitam vam jubilej i čestitam na svemu što ste do sada postigli. Pričat ćemo o tome u narednih sat vremena i to vas i obavezuje da istim tempom nastavite dalje. U vezi sa ovim jubilejom, ovo je godina vašeg jubileja. Kako obeležavate, šta ste do ovog trenutka već proslavili, a šta vas čeka do kraja godine? Da, mi smo tako ovu godinu zamislili. Ona je zaista za nas vrlo vredna, jer Fakultet pedagoških nauka u Jagodini, kao što ste rekli, osnovan je pre 25 godina, a baštini 120 godina dugu tradiciju obrazovanja učitelja u Srbiji. I to ne bilo kakvog obrazovanja i ne bilo kakve učiteljske škole. Mi to zaista sa velikim ponosom ističemo. To je bila jedna od najavangardnijih učiteljskih škola u ondašnjoj Srbiji. I onaj dan danas nama služi kao nekakav uzor, kao nekakav standard koji opominje i kome sve generacije nakon našeg prvog upravitelja i prvih tih nekih 20 godina teže. O čemu se tu radi? Verovatno svi znaju koji rade danas u prosveti i obrazovanju da su skandinavski modeli obrazovnog sistema danas najuspešniji u svetu. I čitave delegacije iz celog sveta odlaze u Finsku da vide kako izgledaju njihove škole, da nauče od njih. Ali malo se zna da u našoj državi postoji jedna škola koja je pre 120 godina ustrojena, koncipirana upravo na skandinavskom modelu obrazovanja. Tako da, u stvari, u temeljima naše škole je model takozvane praktične škole ondašnjeg skandinavskog obrazovnog sistema i u pristupnom govoru, opet moram na samom početku da kažem, našeg upravitelja prvog i osnivača Sretena Adžića, kada pročitamo taj govor, koji je izgovorio 1898. godine, 13. decembra, kada je otvorio školu, piše sve ono što danas piše u najmodernijim obrazovnim postavkama savremenog evropskog obrazovanja. A to što piše glasi: škola koja će obrazovati čoveka radna, poštena, razumna, zdrava čoveka, razborita i promišljena,
čoveka svesna i ljupka, potpuna čoveka, jednom rečju čoveka. I to je, kao što ste rekli, ostao osnovni koncept i vaše institucije danas. Upravo, evo, hvala vam na tom citatu, upravo to. Srete Nađić nas je učio da samo ako razvijamo naše učitelje tako da im podjednako raste, da kažemo figurativno, glava i srce i telo i ruke. Znači, jedna integralni rast polaznika kroz obrazovanje. Samo takav potpuno izgrađeni čovek moći će da gradi zdrave nove generacije. I on pomalo onako, kako da kažem, sa prezirom govori o obrazovanju u kome raste samo glava. I onda nam kaže onako slikovito, zamislite osobu koju je od... samo raste glava. To je u užem smislu, samo se radi na obrazovanju onih znanja u užem smislu. Znači, to malo deluje, ajde upotrebim vrlo ružnu reč, pa ajde neću ni tu reći, nego karikaturalno, da ne kažem, pa malo nakazno. Znači, čovjek mora da se razvija ceo i da se razvija čitav u okviru dobrog obrazovnog sistema. I upravo je Srete Nađić postavio takav obrazovni sistem. Insistirao je na obrazovanju ruku. Ono što je danas dosta kod nas podcenjeno, a gotovo potpuno zanemareno u našem obrazovnom sistemu, a to su te manuelne radnje koje nisu, ne znači da pripremaju polaznika za isključivo manuelne poslove. Da. Koji su kod nas, eto tako. I ne znači da su i u tom manuelnom radu i razvoju manuelnih veština intelektualne sposobnosti i kapaciteti u potpunosti zanemareni, odnosno neupotrebljeni. Vi kao psiholog sigurno dobro znate što znači ta koordinacija između ruku i centralnog nervnog sistema. Ali vi danas imate zaista pomalo hendikepiranu decu koja su prošla kroz sistem obrazovanja, došla na primjer na medicinske fakultete, a tamo traže se i tekako fini ti nekakvi senzorni pokreti ili gdje su otišli na neke druge fakultete gdje se zaista traži ta finoća u pokretu, a da ne kažemo o kombinaciji glave i tela, ruku posebno. Znači, on je prvi doneo, kaže, to je legenda, možda i nije legenda, dodao je fudbalsku loptu, uveo fizičko vaspitanje, ali ono čemu se možda malo zna u našoj zemlji. On je u stvari začetnik takozvanog ambijentalnog učenja u našoj zemlji. Evo, mi smo počeli godinu jubileja tako što smo prvi put za ovih 120 godina izdali knjigu Park učiteljske škole u Jagodini, znači u saradnji sa Prirodno-matematičkim fakultetom iz Kragovica, znači to je jedna monografija, stručno zasnovana, ali bavi se prikazom jedne, da kažemo, ogledne bašte, u stvari to je danas i onda bila botanička bašta, danas je pod zaštitom države, jer je Srete Nađić svoju školu okružio parkom gde je posadio preko 300 različitih vrsta bilja iz čitavog sveta. Danas je taj park živ, danas je on pod zaštitom države. U njemu se danas također nalazi prvo drvo ginka na Balkanu zasađeno upravo u toj botaničkoj bašti. I šta je on još dalje uradio? Ono o čemu danas svi govore, pa odlaze naši novinari u Norbašku i tamo saznaju kako deca uču u prirodi. Pa im je 6 sati najmanje da budu negde u nekom parku. Srete Nađić je napravio prve poljske učionice u Evropi. Znači, juče smo imali, evo da kažem, godine jubileja, da proživamo ovaj naš razgovor s tim ovim dešavanjima. Znači, osim objavljene monografije o parku, kojom smo počeli, juče smo imali okrugli sto koji se upravo bavio temom koja je glasila svevremenost ideja, pedagoških ideja Svete Nađić. Jer upravo govorimo o tome koliko su one sveže. Znači, juče na tom okruglom stolu mogli smo da čujemo da Nemačka tamo pominje se neke poljske učionice negde do 1910. godine. I druge države Evrope, kod nas su one 1906. Čemu su one služile? To su bile bukvalno učionice. Znači, na početku veka profesori muške učiteljske škole izvodili su svoje đake u prirodu, u park. Oni su tamo slušali nastavu, učestvovali na predavanjima, a pošto je u okviru parka bila i internat, onda su oni tu ostajali da žive, pa su posle podne dolazili da uče u tim istim učionicama, pa su se uveče družili
u tim istim učionicama. Kad kažem učionica, morate zamisliti, meni je žao sada što nemamo fotografije. Znači, tu su, da, onda toliko potenciran oblik u kome je najbolje, se postižu najbolji rezultati, to je u vidu potkovice, gde đaci ne sede u potiljak jedan iza drugog. Sve te klupe koje su u parku, a bilo ih je pet, sada su sačuvane četiri na istim mestima, i danas u našoj školi služe u iste svrhe. I danas studenti veliki broj svojih časova, znači to vežbi kada je manja grupa, sa svojim profesorima izlaze u park, sede u tim, ajde kažem, učionicama, znači to su u polukrug napravljene klupe, okružene biljem, tu danas takođe uče, kažem, onda su na samom početku veka čitav dan, uveče su se tu družili, svirali, pevali, i ako pitate stare te đake iz tih škola, oni upravo taj život u parku nose kao nešto što je najdragocenije sećanje iz tih starih dana života i rada ove škole. Dragoceno je to što sve vreme naslućujem, a može se zaključiti da ste zaista uporni u tome da očuvate taj duh tradicije, i da naročito je onaj moment u vašoj priči vredan pažnje kad kažete da su četiri klupe na istim mestima. Jeste, sačuvali. Znači, vi ste mogli da očuvate tih pet klupa i da promenite raspored, ali to onda ne bi imalo tu autentičnost. Ne, ne. I prosto bi izgubilo mnogo toga od one prve postavke Sretena Adžića. Koliko je teško ići u korak sa savremenim tokovima, savremenim zadacima obrazovanja 21. veka, a s druge strane očuvati te četiri klupe na istim mestima, očuvati tradiciju, očuvati tu dušu onog prostora. Ja sad znam, gledaoci možda ne znaju, žao mi je što nisam se setila da pokažemo fotografije Fakulteta pedagoških nauka. Pozivamo da dođu. Park je otvoren 24 sata da, i dostupan. Pa možemo da vidimo. Da. I da ne izgubim nit, da se ide u korak sa savremenim tekovinama savremenog obrazovanja 21. veka, a da očuvate ono što je duša, ono što je idejni tvorac Sreten Adžić zapravo osnovao. Pa evo, ja ću sada pomalo slikovito da kažem da ja mislim da upravo te savremene tekovine i savremeni zahtevi sede na tim klupama. Znate, to je neverovatno koliko se ovo što se danas dešava poklapa sa onim njegovim manifestom, moram tako da ga nazovem, taj njegov programski govor pre 120 godina kao manifest obrazovnog sistema učitelja u Jagodini. To je gotovo sve ono što danas imamo kao zahteve. I negde kada je naša država počela da se otvara početkom 2000-ih godina prema evropskom obrazovanju, postale su otpori, postale su nedoumice. Mnogi su bili u dilemi da li da krenu, da li da prihvataju, da li da te nekakve onda su delovali kao novotarije, znate, svašta se nešto tu nudilo i dolazilo sa zapada. Mi smo jednostavno to preslišavali time što smo se vraćali knjigama Sretena Adžića, onome što je on želeo da načini od škole i od učitelja, i mi smo videli da je to gotovo identično. Znači, drugo, ono što je nas mnogo ohrabrilo, tradicija naše škole leži u internacionalnom obrazovanju, to jest u internacionalizaciji. Jer Sreten Adžić je pre 120 godina otišao u Švedsku i Norvešku i tamo video model praktične škole koji je doneo u Jagodinu. Znači, on je prvi osetio da je važno biti otvoren, da je važno proučiti modele dobrih obrazovnih sistema. Drugo, ono što moramo ovdje da kažem, Sreten Adžić je prvi obrazovani pedagog u Srbiji. Znači, pedagog koji je stekao svoje obrazovanje u Beču i u Leipzigu. I onda danas kad govorimo o nekom nacionalnom obrazovanju, zaboravljamo da su temelji našeg nacionalnog obrazovanja upravo negdje ukorenjeni u nekim obrascima, u nekim modelima. Eto, model, ovaj je naš skandinavski. Tako da smo bili vrlo hrabri kada se 2004. godine pojavio program za profesionalni razvoj nastavnika u Srbiji, KORAK, koji je bio u stvari program dve vlade, finske i srpske,
I sada dolaze eksperti iz Finske i nude saradnju. Znate, i sada mi prosto ne možemo da verujemo da se mi posle gotovo ravno 100 godina vraćamo ponovo u nekoj novoj svojoj eri, modernoj eri obrazovanja, da krećemo sa nekih ponovo nekakvih naših osnova, jer tada je već osnovan fakultet, ponovo udruženi sa skandinavskim obrazovnim sistemom. I nadalje, sav naš rast i razvoj bio je u okviru internacionalnih projekata. Znači, mi smo imali veliko poverenje u naše profesore. Nismo se plašili da će neko nešto da nam nametne, da nešto ćemo negdje da skrenemo ili već šta su sve bile opasnosti koje se i dan danas tu negdje impliciraju, ekspliciraju. Znali smo da imamo dovoljno znanja, dovoljno stručnosti, da ćemo umeti da prepoznamo ono što je vredno, kao što je umeo da prepozna pre 120 godina naš prvi upravitelj i prvi, školovani pedagog u našoj zemlji. Tako da svi naši programi, eto sada da se vratimo i da baš utemeljimo u ovom novom, znači svi programi koje danas realizujemo, uglavnom su urađeni u okviru internacionalne saradnje sa univerzitetima koji su najbolji u tim oblastima u Evropi ili u svetu, jer osim evropskih univerziteta, odličnu saradnju imamo i sa američkim univerzitetima. Tako da se naši studijski programi za obrazovanje učitelja, za obrazovanje predškolskih vaspitača, vaspitača za rad u domovima, to su programi na osnovnim akademskim studijama, te programe imamo i na master nivou, ali imamo i tri posebna programa koja nećemo naći na drugim pedagoškim fakultetima. To je liderstvo u obrazovanju, obrazovne politike i master profesor predmetne nastave. Znači, u sve ove programe utkani su najbolja iskustva i najbolje prakse evropskih i svetskih obrazovnih sistema. Kada je reč o studijskim programima, da pomenemo ona tri osnovna koje mogu da odaberu studenti, potencijalni studenti, odnosno budući, to su vaspitač u predškolskoj ustanovi, vaspitač u domovima i učitelj. Yes. Pa onda master program podrazumeva sva tri, plus ovo što ste naveli, je li tako? Liderstvo. Liderstvo obrazovanju, obrazovne politike i master profesor predmetne nastave. Predmetne nastave i na doktorskim studijama je to metodika nastave. Metodika nastave, jeste. Metodika nastave, sada imamo tri nekakva uža područja u okviru metodike. To je srpski jezik i književnost, fizičko vaspitanje i poznavanje prirode i društva. To su metodike koje su primerene za mlađe razrede, ali inače doktorske studije se zovu metodika obrazovanja, metodika nastave, tako da nema tu odrednicu da li za mlađe ili za starije razrede. I sad ono što možemo da takođe približimo našim gledaocima, to je da i u tim, govorimo o osnovnim studijama, da postoje razlike u trajanju. Da. Pa vaspitač u domovima, je li tako? Jeste, to su trogodišnje osnovne. Uči tri godine. Osnovne akademske studije, trogodišnje. A za predškolsku ustanovu vaspitač je izjednačen? Sa učiteljem. To su četiri godine. Jeste, sve su to akademske studije. Znači, imamo, vaspitači mogu da se školuju nad strukovnim studijama, ovo su osnovne akademske studije u trajanju od 4 godine za predškolske vaspitače, 3 godine za vaspitače za rad u domovima i 4 godine za učitelje, ali da bi neko bio učitelj, mora da završi i master nivo. Znači, samo master učitelji mogu da rade u nastavi. To je pravilnicima o zapošljavanju tamo predviđeno. Ono zbog čega bi bilo dobro da vaspitači, jer ja vidim da oni to masovno sada prepoznaju i mislim da je to dobro, to je sada, najavljeni su platni razredi i da će samo vaspitači koji završe master nivo da se tretiraju kao da su diplomirani vaspitači. Tako da vidim da je počela veliko interesovanje za master studije, ali to je i dobro. Znam da je onaj, što se kaže, primarni cilj i bolji materijalni položaj, ali u svakom slučaju najvažniji period obrazovanja dece, to pokazuju sva istraživanja, to je taj period prvih 7 godina života i mlađi razredi osnovne škole.
I ono što mogu sa velikim ponosom da kažem, a to stručnjaci u obrazovanju znaju, da na svim svetskim testovima gde se meri uspešnost obrazovnih sistema, naša zemlja je u prvoj trećini evropskih zemalja po uspehu u mlađim razredima osnovne škole. Najdinamičniji rast i razvoj dece u našoj zemlji je upravo u onom periodu koji pokrivaju učitelji i predškolski vaspitači. To upozorava pažnju našoj državi koja sve to više prepozne. Moram da zaista pohvalim, da zaista sve više prepozne i sve više radi na tome da uspešnost naših đaka i našeg obrazovnog sistema opada od prelaska na predmetnu nastavu. Znači, to je od petog razreda pa nagore. Što znači da školama nedostaje ono što daje upravo studijski program, master, profesor predmetne nastave, a to je jedna vrsta specijalizacije u okviru zanimanja nastavnik. Kod nas je nastavnik do sada bio svako onaj ili mogao da bude ko je završio matični fakultet iz nekog predmeta. Da. Tako. Da. I završite vi ste nastavnik matematike, fizike, književnost, ja vas sam završila književnost, da ne bude samo, znači, bilo čega. Upritom imate, ne znam, nešto malo iz razredne psihologije i tako, nikad niste slušali metodiku, didaktiku. Poslednjih nekih, moram da kažem, 10 godina urađeno nešto na tome. Pa evo, moj fakultet nudi, osim master, profesor predmetne nastave, koji vrši profesionalizaciju predmetnog nastavnika ili nastavnika za predmet u okviru 60 kredita, jer mu daje ona znanja koja su mu potrebna za školu, znači za nastavu. Jer, ne znam da li me sad razumeju... To onda znači da neko može da završi osnovne studije, kao što ste rekli, neki predmet. Eto, bilo koji od predmeta. Da, da. Recimo, evo, ja sam profesor književnosti. I posle toga... Da. Upisuje master kod vas. Profesor predmetne nastave, da. I stiče zvanje završetkom, znači profesor predmetne nastave. Što znači da je u osnovu na onaj bazični deo svog školovanja, to je predmet, srpski jezik i književnost, sada dobio dodatnu kvalifikaciju za rad u školi. Jeste, u okviru 60 kredita i dobio je predmete koji su mnogo važni za školu. Znači, to je ponovo metodika, to je razvojna psihologija, pedagoška psihologija, to su komunikacione veštine. Znači, interakcija u vaspitnom, komunikacija i interakcija u vaspitnom radu. Ili nenasilne tehnike rešavanja problema. Ili ono što je mnogo važno danas, informatika u obrazovanju. Pa onda neki predmeti koji se tiču možda neke nadgradnje kao što je filozofija obrazovanja ili i tako dalje. Znači, on zaista kroz tih 60 kredita se specijalizuje da bude nastavnik. Jer zaista je to zanimanje koje treba da se profiliše. Svim. Ja sam radila u osnovnoj i srednjoj školi pre nego što sam postala, neko kraće vreme sam radila, ali mi je bilo sasvim dovoljno da shvatim koliko su ta znanja, pedagoška znanja, metodička znanja, potrebna da bi se savladali svi oni izazovi koji donosi rad u nastavi od petog razreda osnovne škole pa nadalje. Najosetljiviji period, znači upravo to je taj prelaz, tako da, na primjer, ta finska škola koja je najbolja, njima su, ajde, sad će to kažem nešto jeretično, ali to je činjenica, njima su učitelji do šestog razreda sa đacima. Od prvog do šestog oni vode jedno odeljenje. Upravo ove dve najosjetljivije godine prevladaju, ali ajde da kažemo, to su neki svetski modeli. Tako da, eto, mi nudimo, znači, taj program, on je sada prepoznat u pravilnicima za zapošljavanje. Tako da kada se neko pojavi sa diplomom master, profesor predmetne nastave, prosto škole prepoznaju da je to zanimanje koje, sa kojim neko, sorry, nastavnik može da se zaposli. Pored toga, nudimo i jedan kraći program koji nije akademski program, to je program stručnog usavršavanja u okviru trenutno zakonskih 36 kredita. Znači, sad naš zakon ne kaže da neko da bi radio kao nastavnik mora da ima 60 kredita iz te metodičko, didaktičko, pedagoške grupe predmeta. Dovoljno je 36 kredita. Tako da veliki broj naših nastavnika iz prakse
se javlja našem fakultetu sa željom da se usavrši u okviru tih 36 kredita. Znači, metodičko, didaktičko, pedagoška znanja i verujte mi, nakon, kada završe čak i taj program usavršavanja, kažu, Bože, koliko smo sada spremni, osvešćeni, koliko nam ovo može da olakša, skrati neke puteve. Jer zaista biti nastavnik, to je zanimanje kao i svako drugo. Nije dovoljno dovoljno je 4 godine da učimo to što ćemo predavati. Najmanje 4 godine da budemo profesori matematike ili zavladao matematiku na fakultetu za 4 godine ili književnost ili kažemo ove druge. Ali zaista je ta 1 godina važna da naučimo da budemo nastavnici. I šta sve to znači? Da se radujemo odlasku na posao, da se raduju đaci kada mi uđemo u učionicu, a ne da malo jedni od drugih strahujemo. Iako je interesantno, proučavajući građu, spremajući se za ovu emisiju, došla sam i do nekih materijala na internetu gde su u okviru određenih reportaža, pa i nezavisno od toga, studenti izjavljivali svoje utiske o kadru zaposlenom na fakultetu, o uslovima za rad, o enterijeru i o mnogim drugim manje bitnim, da tako kažem, a opet za studente važnim momentima. I znate kako, u tim reportažama i intervjuima mogu se svakako selektivno odabrati oni koji će dati izjavu, pohvaliti ukoliko je ciljano pripremljen prilog, odnosno reportaža. Ali iz onog optimizma, entuzijazma studenata koji govore o fakultetu, iz one energije kojom zrače studenti, a nemali broj je u pitanju, vi to bolje znate, svakako se ne naslućuje, sasvim je jasno koliko su ti studenti zadovoljni što su deo vašeg tima, odnosno što su to baš pokolenja koje će učiti i vaspitavati našu decu. Interesantno je da su studenti presrećni od tih nekih tehničkih uslova pa do onih visokih koji govore ne samo o stručnosti vašeg kadra, o raspoloživosti istog da pomogne studentima u razvoju, znači ne samo u reprodukciji znanja, već do toga da oni imaju van nastavne aktivnosti, pa joj sam se oduševila kad sam videla hor, pa folklor, pa onda neki orkestar, gostovo u 60 najlepših pesama. To prosto vraća u one dane osnovnoškolskog obrazovanja kad smo uz one redovne časove imali recital, orkestar, hor i sve ono što vi danas imate i što nudite studentima. Pa kako ste uspeli da sve to sprovedete u delo, da ti ljudi koji su zaposleni na fakultetu zaista ne postupaju samo da drže ispite i predavanja, nego da bar sa onim studentima dele tu istu energiju koju sam pomenula na početku ovog pitanja. Pa znate šta, hvala na ovom pitanju, posebno na onome da oni postanu deo našeg tima. Znači, ono što je utisak moj, ono zaista, zbog čega sam možda, što me čini izuzetno ponosnom i srećnom, a to je da studenti već posle možda prvog semestra krenu sa onim naš fakultet. I svi smo na tom istom, sa tim istim doživljajem. To je naš fakultet. Mislim da prvo profesori dele taj utisak i da je to jako važno. Ipak, od nas sve počinje. Znate, mi gradimo atmosferu, mi kreiramo ambijent, mi pravimo to kako će se prenositi dalje. Tako da smo, čini mi se, naš entuzijazam, naše odlične međuljudske odnose, naše stvaranje u timovima. Znači, sve što smo radili, radili smo u okviru različitih timova. Prvo su se profesori udruživali oko toga. Onda smo mi dobri prijatelji, mi smo drugovi. Kao kolektiv smo drugovi. Podržavamo jedni drugi, radimo se uspesima jedni drugih. A onda jednostavno prirodno krećemo da prenosimo sve to i naše studente.
I mi počnemo da se družimo sa našim studentima, gde je zaista jasna granica onoga šta oni treba da znaju i šta treba da nauče i da tu nema kompromisa. Ali jednostavno oni postaju naši najbolji saradnici. Ja ne mogu da vam kažem kako izgleda fakultet negde tamo od 4 posle podne pa do kasno u noć. Znači, hor peva. Ali dobro, oni imaju izborni predmet. Ajde da kažemo, nekako se okupe, premda to daleko prevazilazi, reći ono šta su se uradili, čuda su napravili posljednje 2-3 godine. Ali folklor ne postoji ništa što bi, sad kažemo, u okviru izbora. Znači, folklor igra, hor peva. Pa to je milina raditi. Da, znate, vi sada, to se ori, čitav kraj se ori, orkestar svira, znači, čitav onaj komšiluk tamo zna što imamo na repertuaru i zašto se spremamo. I onda uvek znaju kada se sprema neko, neki koncert. Evo sada da kažem kao što je već postao tradicionalni vaskršnji koncert. Imali smo ga i ove godine u okviru godine jubileja. Mi poklonimo gradu celovečerni koncert koji traje po sat i po dva. Vi nećete meni verovati da imamo publiku koja traži hor na bis. Znači, do te mere taj hor osvoji svojom energijom. Jer u stvari osjeća se da su oni prijatelji, da su oni drugovi, da oni uživaju na sceni. Da to nije pevanje zbog ocene na izbornom predmetu. Nego to je, bio profesore, znate, to je možda nešto što je jedna od formula tajnih. Nama profesori pevaju zajedno sa studentima u koru, profesori igraju zajedno sa studentima u folkloru i sviraju u orkestru. Pa to je stvarno. Mi se šalimo sa jednim... Specifičnost. Mi se šalimo sa jednim profesorom koji je igrao dugo u jednom amaterskom kudu i naravno se pridružio folkloru, pošto uvek dečaci fale, tako, a on je mlađi čovek, tako da se lepo uklopi. I onda kad krene, kaže odmah da se oženim, zato što je igra cijela tematski je vezana za svadbene običaje u vranjskom kraju. Tako da se šalimo svaki put pred početak. I evo da se pohvalim, znači, u godini jubileja mi smo ove godine gostovali u Mađarskoj. Imali smo celovečernji koncert u zgradi Tekelijanuma. Na poziv naše zajednice, srpske zajednice u Mađarskoj, ja zaista ne mogu da prenesem tu atmosferu i to oduševljenje koje su izazvali naši studenti upravo celovečernjim programom, gde su izveli sve naše folklorne tačke, gde su pevali naši, su sve studenti, divne melodije naših narodnih izvornih pesama. Bili su predstavnici ambasade, atašej, za kulturu, zatim predstavnici škole, naše poznate škole Nikola Tesla, sa kojom imamo odlične veze u Budimpešti. Tako da, eto, na neki način mi širimo slavu. Iskreno vam kažem, oni već sada rade na nivou jednog dobrog kulturno-umetničkog društva. I imaju nivoe i standarde, jer su ove godine naš hor je otvorio i imao je celovečerni koncert koje trajao sat i po, pevali su 22 horske pesme na duhovnim svečanostima u Despotovcu. Znači, oni su svake godine negde krajem avgusta meseca. To je kultna jedna, jedan kultni događaj u kulturi naše zemlje. Dešava se pod pokroviteljstvom Ministarstva za kulturu. Znači, oni su tamo otvorili taj eto, kažem, jedan od najeminentnijih događaja kulturnih u našoj zemlji. Tako da, eto, mi smo dobri drugovi sa našim studentima, znamo im imena, prezimena. Da, to je jedan student takođe izjavio, kaže, profesori poznaju svoje studente, kaže, znaju imena, gotovo 90%, kaže, naše. Brinemo o njihovom socijalnom statusu, životu, mi imamo socijalni program, osetimo kada treba da se smanje školarina, mi ne dozvolimo da ni jedan naš student ostane bez završenog fakulteta samo zato što nema para. Što u tom trenutku nema para. Znači, nađemo načina, jer smatramo da je manja šteta da mi ostanemo bez dela prihoda, nego da jedno mlado biće ostane bez obrazovanja. I mi učimo učitelje.
Mi učimo prosvetne radnike. I mi, ovo sve što vam pričam sada, želimo da im pokažemo primjerom. Mi ne možemo da ih učimo iz knjiga kako treba da se ponaša i šta treba da radi jedan učitelj, jedan predškolski vaspitač, jedan vaspitač da radi u domu, a da se mi ponašamo drugačije. Znači, mi pravimo i vizuelno jedan estetski, ugodan, prijatan ambijent i u ponašanju profesora prema našim studentima jedan model odnosa studenta i nastavnika i u vannastavnim aktivnostima kako treba škola da živi, da radi celog dana i do duboko u noć, ali i u tom, sada kažem, moderno rečenom ambijentalnom učenju, kako učenje treba da se dešava u prirodi i da je moguće da se naprave i učionice u parku i da one služe za normalni rad koji će trajati cele godine. A hoću da kažem još jednu stvar koliko brinemo o našim studentima. Znamo koliko su teške razvojne krize upravo u tom periodu. Znači, to je 18 godina do 22, 23 ili 17, 22, 23, zavisi. To su i teška prva zaljubljivanja i druge životne nedaće. U porodici dešavaju se i tragedije i mnogo toga što prati. Dešavaju se neke banalne stvari iz naše perspektive danas. Na primjer, ne može neko da položi neki ispit dugo pa ga to potpuno slomi. Naš fakultet ima tim profesora za psihološko-pedagošku podršku studentima. To je tim profesionalaca sa gestalt diplomama ili već certifikatima. Znači, to su sve doktori psihologije. I oni koji su završili čak i terapeutske pravce. Terapeutske. Znači, nije dovoljno da bude doktor psihologije. Treba da je završio terapeutski neki pravac, da ima licencu za to. Naš student, zna se ko su ti profesori, imamo tri takva profesora psihologije, priđe, izabere sam profesora, zamoli za razgovor, zamoli za pomoć i profesor sa njim obavi razgovor, imamo poseban jedan fini, lep, intimni prostor, učini sve sa svojim terapeutskim znanjem i sposobnostima, koje nisu nikada male, da podstakne, pogura, podigne studenta, to studenta ne košta ništa, jer studenti imaju onaj deo samofinansirajućih studenata. Mi smo dužni da nešto njima vratimo. Mislim da to nema nijedan fakultet u državi našoj. Znači, fakultet profesora nagradi, fakultet plati profesoru taj deo posla, a student slobodno može, bez nikakve nadoknade, da se obrati. Ja mislim da smo mi mnogu decu, hajde kažem, možda previše da kažem, jako spasli, ali smo im pomogli da prebrode taj težak period u svom životu, da stanu na svoje noge i da nastave sa vedrinom dalje. Ja mislim taj optimizam i ta bezbrižnost nas i studenta upravo dolazi od toga što znaju da smo mi njima prijatelji, da mi o njima brinemo i da, što nam je rekao Svete Nađić, brinemo o integralnom razvoju njihovih mladih bića sa željom da oni tako brinu kasnije o svojim đacima. Ja sam prosto zatečena sada i koliko god se trudila da nastavim priču u onom smeru koji smo planirali, jako je teško. Verujem potpuno, ne samo na osnovu vaše priče, već i na osnovu svega što sam videla i pročitala u sadržajima, a u vezi sa vašim fakultetom. I zaista to treba da bude primer. Iskoristiti psihologije na takav način, ovdje mi već struka daje za pravo da govori, ne samo kao voditelj ove emisije, da se pomogne studentima, to je pravi raritet u današnje vreme, da se prevaziđu problemi i teške situacije. Na svakom fakultetu ima onih profesora koji imaju varijacije, da tako kažem, na temu, pa neki student može lošije da prođe u odnosu na ostale, ali taj ideografski pristup koji vi negujete prema svakom studentu, to je zapravo ono što je retkost i što je vredno pažnje. Zaista svaka vam čast na tome što uz onaj duh tradicije koji smo pomenuli još na početku, da, vi upravo idete uporedo negujući tu tradiciju, negujući taj ideografski pristup, odnosno pristup svakom pojedincu ponaosob,
a opet ukorak s vremenom. Pa uz taj ukorak sa savremenom budućnošću koja očekuje sve nas, a pre svega one koje vi školujete, učitelje, profesore, treba da pomenemo da učestvujete u mnogim projektima, ne samo našeg ministarstva, već pomenuli ste inostranstvo, pomenuli ste vaše saradnje, ali treba da pomenemo vašu samostalnu izdavačku delatnost, pa da onda pomenemo Centar za inovacije i razvoj kurikuluma, da i to približimo, šta je to, čime se bave vaši saradnici i na koji način time doprinosite popularizaciji nauke i naučno-istraživačkog rada. Upravo ću krenuti od ove popularizacije nauke i naučno-istraživačkog rada. Znači, sve se dešava u okviru timova. I pazite, to je ono što je najmodernija postavka danas u obrazovanju u Evropi i svetu. Znači, ja sam nekoliko puta bila u Finskoj i mnogo mi znače ta iskustva koja sam stekla gledajući kako oni rade. Tamo nećete naći nikoga ko sedi sam za stolom, pa čak i u biblioteci, u čitaonici. Znači, stolovi su napravljeni tako da i tamo uvek sede dvoje, troje, četvoro i debatuju o nekom problemu. Jer taj razgovor o problemu, on u stvari umnožavaju se energije, umnožavaju se znanja i onda su produkti daleko veći. Tako da je u našem, samo inicijativno, prosto udružili su se profesori, pazite, matematike, umetnosti likovne i prirodnih nauka. I napravili NUM tim, nauka, umetnost, matematika. I sami dali ime, sami to, ništa tu uprava samo dobija izveštaj o radu, šta ko radi trenutno. Zaista jedna demokratična atmosfera u kojoj ja mogu da kažem kao dekan da uživam. Jer zaista meni saradnici, ja ponekad kažem, o, dajte, malo se smirite. Slatke su to muke vaše. Zaista, ne mogu da postignem da otpratim sve to šta kome pada na pamet. Ali zaista kada pustite tu energiju, kad pustite energiju studenata, kad pustite energiju svih mladih posebno kolega, a mlade kolege onda podignu i stariji ili stariji, pruže podršku mladima, onda to su beskrajne ideje. Tako da smo ove godine, naš fakultet je dobio nagradu od Centra za inovacije i Centra za popularizaciju nauke iz Beograda. Znači, bili smo jedini fakultet iz polja društveno-humanističkih nauka koji je dobio nagradu, gdje je, na primjer, bila jedna Vinča, gdje su bili neki matematički fakulteti iz Beograda. Još te sve prirodni fakulteti iz polja prirodnih nauka, za inovacije u tim didaktičkim sredstvima, tako da eto i time da se pohvalimo. A inače, pitali ste me za izdavačku delatnost. Mi smo malo ne profesionalizovali izdavačku delatnost. Znači, imamo centar za izdavačku delatnost, gde opet unutrašnjim snagama objavljujemo monografske izdanja naših profesora, ali u poslednje vreme udružujemo se sa nekim drugim velikim fakultetima, univerzitetima. Tako da smo imali jednu od kultnih knjiga koju smo objavili prošle godine i koja je bila na prošlogodišnjem BITEF-u promovisana sa Fakultetom dramskih umetnosti iz Beograda, koja se tiče pozorišne režije. Tako da gdje god prepoznamo da bi, ili na primjer sa Srpskom književnom zadrugom smo objavili dva tematska broja našeg časopisa Uzdanica, koje malo jeste anahrono ime Uzdanica, ali eto, ovaj časopis je osnovan upravo u onoj staroj učiteljskoj školi 1939. godine. I niste preformulisali naziv. Da, nismo. Iako nam je, kada u Ministarstvu prosvete, kada smo dobili kategoriju M52, onda su se pitali u matičnom odboru, pa Uzdanica, kao kako vam je to ime? Međutim, mi smo baš želeli s tim što smo je potpuno modernizovali. Ona danas ima jedan vrlo moderni izgled i zadovoljava sve standarde jednog naučnog časopisa, pošto i Ministarstvo prosvete kategorisalo, kažem, u kategoriji M52.
ali je zadržalo ime i mi ćemo na tome i da istrajemo. To je, imamo, ja ne znam koliko, preko 20 publikacija smo imali za godinu i po dana objavljenih. Znači, od preloma knjige, dizajna. Imamo, na primjer, na našem fakultetu, kada ja vama kažem da jedan pedagoški fakultet ima katedru sa 6 profesora umetnosti, likovne umetnosti. Znači, to je 6 profesora sa završenom likovnom akademijom. Među njima su i neki doktori nauka. Među njima su i neki svetski poznata imena, znači to u grafičkom dizajnu, kao što je profesor Slobodan Štetić. I mi koristimo te unutrašnje resurse, znači za dizajn, za prelom, znači mi kao interdisciplinarni fakultet imamo profesore, doktore lingvističkih nauka, književnih nauka, znači oni rade lekturu, vrlo potpuno profesionalno tih knjiga. Nama nijedna knjiga nikada nije izašla bez jedne vrlo stroge te procedure objavljivanja, tako da su izdanja na svaki način vrlo kvalitetna. A kada je taj centar za inovacije i razvoj kurikuluma, pa zapravo podstaknuti svim tim našim boravcima na toliko mnogo internacionalnih projekata. Ja mislim da za jedan fakultet posebno, ajde kažem, u unutrašnjosti naše zemlje, je vrlo retko da mi smo bili na 10. Znači, Tempus, što Erasmus projekata, od toga smo mi bili nosili 2, znači mi kao fakultet dobili. U ostalim projektima smo bili u konzorcijumu, jer tako smo radili da smo počeli da dobijamo pozive sa svih strana koje mi nikada nismo odbijali. Tako da smo imali saradnju sa Amsterdamom, sa Kopenhagenom, sa Minsterom, Luvenom, Londonom, Bečom. Ja više ne znam da nabrojim sve te destinacije. Finskom, naravno, Helsinki nam je glavni partner. S njima smo bili od 2004. do 2009. kontinuirano na projektima i zahvaljujući njima smo uradili naše programe, a evo sada da najavim i našeg velikog prijatelja, profesora, eksperta sa kojim smo ušli u reformu 2004. godine. Ove godine smo ga pozvali da uveliča svojim prisustvom i svojim dolaskom našu proslavu, ali ne tako što će biti samo na akademiji, nego što, pozvali smo ga malo ranije, on će 18. oktobra da održi predavanje na našem fakultetu o tome zašto je finski obrazovni sistem jedan od najboljih u Evropi, koja su to iskustva koja vode do dobre škole. Naravno, naš Arto Vahtokari je čak naučio i srpski jezik radeći sa nama, dopisuje se sa nama ćirilicom. Tako da, kada smo pre 3 godine, kada sam bila u Helsinki i posjetila njegovu školu, on me dočekao na srpsko, govoreći srpski jezik, na opšte zaprepašćenje svojih kolega. Ali eto, znači, uticaji su obostrani. Mi se brinemo da nećemo slučajno da potpadnemo pod neki uticaj, pa će neko da nas zavede iz inostranstva i da nas izvede na loš put. Sad sam ovo rekla vrlo ironično. Znači, i ne postoji saradnja u kojoj nisu među ljudima obostrani uticaji. Znači, koliko mi primamo od njih, toliko oni primaju od nas. I ja mislim da smo mi za našu državu i za naš narod uradili toliko mnogo na promociji naše kulture, našeg naroda, našeg obrazovanja, sveg onoga što je lepo, jer smo se uvek trudili da u stvari pokažemo koliko smo mi respektibilni kada nam se da prilika da proizvodimo rezultate. Nije bilo lako 2004. godine, da se ne vraćamo na te teške godine i ta teška vremena, savladati predrasude koje su vladale. Ja mislim, baš time što smo se približili, otvarali i pokazivali najlepše lice Srbije, da smo u stvari dobili i takve partnere koji govore srpski jezik, koji piju rtanjski čaj. Da. Pa kad krenemo, moramo da nosimo paket rtanjskog čaja. Koji prate, znači sve što mi objavimo u našem Facebook strani, oni lajkuju, sad, znači prate tamo iz inostranstva, govore u što volimo taj vaš prostor. Nema znači nečega gde se ljudi udruže da to bude samo tako da jedni primaju, a drugi... I od ministarstva prepoznaje i
podržava svu tu vašu slobodu, inovativnost. Znamo svi koji smo u nekom tom državnom sistemu da postoje određeni standardi, pravila, propisi, obaveze koje moramo da ispunimo ako je zahteva papirologija. Yes. Sve ono ostalo jeste rad za dušu onog koji radi, a u cilju poboljšanja, oplemenjivanja, a naročito kada je reč o vašem fakultetu koji, da kažem, za život pre svega edukuje, ali i za život budućih pokolenja i to mnogo generacija i mnogo naraštaja. Tu treba puno te slobode koju upravo vi, uslovno rečeno, sprovodite i realizujete. Pa prosto, kako se to postiže, taj neki balans da se ispuni ono što je potreba i obaveza, a da opet sve to što radite ima dušu, kao što ste rekli, da studenti budu zadovoljni, da vaši saradnici budu zadovoljni i da zapravo svoj posao ne rade, nego da ga žive. Da, hvala vam na ovome. Pa znate šta, ipak mi se krećemo u tim nekim zadatim okvirima. Uh-huh. Ali oni nisu tako tesni. Ukoliko vi hoćete da se raskrilite u okviru njih i da učinite sve što vam oni pružaju. Jer mislim da nije stvar u propisima, stvar je u tumačenjima. I sada stalno, ako hoćete, onda ćete stalno da govorite to nije moguće, to ne može, to ne sme, pa kako, pa šta. A u stvari, ja kad mi dođe neki saradnik kaže ja to ne mogu ili ne znam kako, ja kažem pa mene ne interesuje taj odgovor, ali vidimo kako. Znači, ako želimo nešto da uradimo, mi ćemo da pozovemo i ministarstvo da vidimo, da uradimo. Mm. Evo sad smo master profesor predmetne nastave upravo uz ogromnu podršku i Zavoda za unapređenje obrazovanja i vaspitanja i Ministarstva prosvete, taj program je ušao u pravilnike za zapošljavanje jer njega nije bilo do ove godine. Znači, mi nekako kreiramo nešto, tu je bilo još nekih fakulteta u našoj državi koji su imali ovaj program, ali taj profil nije bio prepoznat u pravilnicima. Pa ljudi završe, ali ih ne prepozne tržište rada. Znači, evo, ovo ministarstvo je sada prepoznalo i pod pritiskom upravo fakulteta unelo to u pravilnik. I to je dobro. Znači, to je dobro. To je upravo ono liderstvo u obrazovanju koje mi imamo kao master program. Do stvari nekakvi impulsi dolaze iz, ajde kažemo, iz baze, a ne samo da budu postulirani iz države i iz ministarstava. I mogu da kažem da i u ranijem periodu smo imali podršku ministarstva prosvete i da je naš fakultet upravo prepoznat kao onaj fakultet koji ume da radi u okviru tih internacionalnih projekata i da pravi rezultate. Tako u jednom trenutku, maltene, sve što je došlo u ministarstvo kao ideja za realizaciju u okviru internacionalnih tih projekata je dolazilo kod nas na fakultet. Evo, imamo jednu dobru inicijativu. Šta vi mislite o tome? A mi smo govorili, odlično, super, radimo. I onda kada su mnogi, ajde kažemo, prepoznati, pa uslovno rečeno, fakulteti koji su u tim oblastima jači pravili otklon od takvih stvari. Tako da, na primjer, pedagoške asistente, da nije bilo našeg fakulteta, to su pedagoški asistenti koji rade sa romskom populacijom, ja mogu odgovorno da kažem da nije bilo podrške našeg fakulteta, danas ne bismo imali program za pedagoške asistente, jer su... Ti pedagoški asistenti godinama unazad se čuju priče i prosto sam sticajem okolnosti i ja u tim vodama koji su nužnost i potreba, zaista. Da, posebno romska populacija. I za romsku populaciju i za decu koja su u inkluziji i za ostale, ma prosto za zaposlene u obrazovanju su od velikog značaja, od neprocenjivog značaja. Naročito u inkluziji gde prosto učitelj, profesor treba da posveti podjednaku pažnju i koncentraciju svim učenicima, a činjenica je da deca koja su ometena u razvoju svakako imaju prava da samom svojom konstitucijom, životom, potrebama nameću ipak zadatak više.
Postoje li neki pomaci koji nas očekuju u tom smeru da prosto, što se tiče pedagoških asistenata, da možemo očekivati nešto više? Ne znam koliko ste vi adresa za to moje pitanje, ali eto, dotakli smo se. Da. Eto, kažem, upravo taj program koji je, ne znam, pre jedno 4-5 godina ministarstvo pokrenulo. Uh-huh. Ja znam da mi radimo, moji profesori i ja radili smo na pravljenju tog pravilnika i uopšte koncepcije programa za pedagoške asistente za romsku populaciju. Uh-huh. I mogu da kažem da su moji profesori bili oduševljeni. Eto, to je jedan resurs, opet zbog predrasuda možda, toliko su oni bili oduševljeni radom sa pedagoškim asistentima, to je s kandidatima za ovaj posao, da su to možda njihova najlepša iskustva koja su imali uopšte u toj vrsti rada i edukacije. Tako da, eto, kažem, otvorenost i hrabrost da se bez predrasuda i bez unapred sada zaključaka, dok se još nisu otvorila vrata, dok se još nisu upoznali oni izazovi koji su stavljeni pred nas, ona vrata zatvaraju. Upravo su nas možda i doveli dotle. Ja sam vrlo srećna i ponosna da studenti prepoznaju, da, nažalost, znamo kakva je demografska situacija i znamo kakvu muku mučimo trenutno i sa đacima i sa brojem đaka i tako dalje, ali Fakultet pedagoških nauka je i dalje vrlo popularan, ogroman broj studenta dolaze sa onim što ja u stvari najviše, čemu se najviše radujem, na pitanje i intervju. Nismo dotakli mnoge teme, na primjer intervju je nešto što mi imamo u našem prijemnom ispitu, kada jedini opet, verovatno, sigurno od pedagoških, verovatno i od drugih fakulteta, kada prijemo na osnovne akademske studije. Pa da, ali sada videla sam konkurs za master studije koji je okončan juče ili prekjuče na vašem fakultetu i koji takođe podrazumeva za određene smerove individualan razgovor, odnosno intervju sa potencijalnim... Ali zamislite, prijem na akademske studije za vaspitače, učitelje i domske vaspitače podrazumeva obavezno intervju. Znači, strukturiran je instrument. Mi, znači, ne radimo sad, nego imamo odlične pedagoge, psihologe koji su napravili instrument. Mi kao profesori koji radimo u tim komisijama za intervju, po uzoru na Fince, svake godine imamo ponovo neke male edukacije kako da prepoznamo ono što se traži. To su neke 4 elementa koja se traže. I student dobije i tu bodove. Ali kada eto, dotaknemo i tu temu u nekom neformalnom prvom uvodnom delu razgovora, zašto ste došli ovde? Ovde je završio moj brat i on mi je najtoplije preporučio. Ovde je završila moja sestra, ovde je završila moja mama, ovde je završila moja tetka. Tetke su nam najbolji promoteri. Ali to je onda i vaša satisfakcija. Da, u stvari oni ne dolaze zato što su pročitali neki konkurs u novinama, neku reklamu, evo možda gledali ovu emisiju, nego upravo kao svedočanstvo onih koji su završili naš fakultet. Oni su naši najbolji promoteri. Da. Oni u stvari i odlaze. Znate ono kad bude promocija fakulteta pa se odlazi u škole? Mi ne šaljemo profesora u te škole da priče o našem fakultetu. Nego? Mi šaljemo naše studente koji odlaze sa jednim našim, hajde kažemo, administrativnim to mladićem, isto mladim, koji ih uglavnom usmerava, ali najbolji naši promoteri, oni su članovi PR tima i oni, članovi PR tima su nam naši studenti. I oni idu u škole i oni govore iz pozicije svog iskustva o našem fakultetu. I tu onda nema laži, nema prevare, znate? Da. Znači... A to je ono na početku razgovora što sam vam rekla, vidite, bila sam na dobrom putu, šta izjavljuju vaši studenti, da to nije namontirano, izmontirano. Verujte da mi to da nije. Prosto postoji energija koja govori više od samih reči. I vi to sada potvrđujete, da su upravo oni ti koji idu obilaze škole, ako je vama uopšte potrebna takva promocija. Pa koliko... znači, da, izvinite, kada dođu posle i pitamo kako ste čuli, pa bili su vaši studenti. I onda sam, ipak se ne čuje. To su đaci koji završavaju srednju školu, neki su iz cele Srbije. Ne znam, Bor, Zaječar, pa ne znam, da ne ređam sada. Tako da im znači, kada neko dođe pa im ispriča. Ili kaže, ja sam želao
da budem učitelj, ali kad su došli vaši, a onda sam znao i gde ću da završim školu. Tako da i uvijek kažu oni se razlikuju od drugih. Pa razlikuju se zato što u stvari govore svoja lična iskustva onako kako su istekli. Pa tu je i najjača argumentacija, najjača promocija i propaganda. Ništa vam više ne treba. U stvari ne znam da li vam i uopšte treba promocije s obzirom da oni podaci do kojih sam došla govore o tome da koliko god s jedne strane mislili mi, odnosno ljudi, ukoliko smem da dozvolim sebi generalizaciju koju sam pročitala, da je degradiran položaj učitelja, ne položaj, nego zvanje učitelja, toliko će to demantovati podatak o interesovanju svih kandidata i broja učenika koji žele da upišu fakultet pedagoških nauka. Jeste, verujte, sada smo imali u drugom upisnom roku jednu malu koja je prijavila se, onda otišla na neki drugi fakultet. Ona je odličan đak, završila je gimnaziju, jedno zlatno dete i rekla je, bila sam nesrećna celog leta, ja želim da budem samo učitelj i ništa više. Onda smo imali jednu malu koja je Vukovac, onako je sva slatka, znate, prosto vidite dete koje je rođeno da bude učitelj. Kao neko ko je rođen da bude, ne znam, lekar ili već slikar ili pijanista. Tako, naše iskustvo je da se rađaju deca koja jednostavno sebe vide isključivo u radu sa decom. I ova mala je, kaže, upisala drugo nešto, bila sam nesrećna, bilo mi je teško da kažem roditeljima da ja, iako sam se tamo upisala, to ne želim da radim i došla sam sad kod vas da položim u drugom roku i želim samo to i ništa više. Ali zašto? Vidite, to ima malo i neka priča. Znači, ako su roditelji prosvetni radnici, babe i dede prosvetni radnici, nekako se ta ljubav, evo juče sam sedela s jednim pedagogom koji kaže, pa verovatno roditelji te studentkinje, sada koja će biti kod vas, su bili dobri učitelji. Znate, dobri učitelji šire ljubav prema tom pozivu. Oni na neki način zaraze svoju decu nesvesno svojim primjerom i svojim uzorom. Tako da, eto, ako se emisija privodi kraju, ja ću da sada vama kažem da možda čitav ovaj entuzijazam i sva ova toplina i ljubav i moja ogromna energija i energija celog mog tima. Ja zaista imam divan tim koji se apsolutno ne štedi i taj tim narasta, ajde da kažemo, nivo čitavog kolektiva. Je možda, ali kažem, eto, ja širi možda tu energiju i svoju, je možda zato što su moji roditelji učitelji. I tu vam verujem na reč, s obzirom da je i moja sudbina takva. Ali to što ste sada pomenuli, to je bez daljnjeg, apsolutno činjenično stanje. Ali postoje i oni slučajevi, a ja pripadam toj grupi, gde se ta ljubav prema obrazovanju iznedri negde kasnije. Apropo deteta koje ste pomenuli, odnosno učenice koja je sada u trenutku upisa na fakultet svesna da je to poziv njenog života. Pod uticajem roditelja, kao što ste vi to imali u životu, ja i još ko zna koliko gledalaca među onima koji su danas sa nama ili će biti u repriznim izdanjima, jesu pod uticajem svojih roditelja i jesu pod uticajem tog vaspitanja. Razlikuje se vaspitanje dece roditelja koji su prosvetni radnici. Ne bih da sada to glorifikujem, već govorim kroz prizmu specifičnosti. I razlikuje se i ta disciplina, razlikuje se i energija i ja prosto moram sada da budem, može neko da protumači to subjektivnošću ili kurtoazijom, ali zaista vaša energija jeste takva da iz vas prosto izbija to da vi niste tu dekan koji je došao da odrađuje svoj mandat i deo posla. Vi zračite i sada znaju to bolje vaši saradnici na fakultetu, da li je ta blagost koja prosto zrači iz vas presudna da dozvoli vašim saradnicima svu tu slobodu, inovativnost, kreativnost, to da vam na kraju čak i dosađuju svojim idejama, a vi nemate dovoljno vremena da sve izrealizujete, ili tu postoji određena strogost i disciplina koja
treba da postavi ipak neke standarde i neke zadatke koji moraju da budu ispunjeni. Kako se ponaša jedan dekan? Eto, to je moje pitanje za kraj ovog druženja. Ja mogu da kažem samo kako se ja ponašam. A... Da, to i mislim. Pa definisala sam vas. Ja šalim se. Pa znate šta, mislim da ste vi kao psiholog sve ovo lepo sada sročili. Ja mislim da ste vi upravo rekli. Sigurno jedno poverenje u saradnike i posmatranje saradnika kao ljudi sa svim svojim dobrim stranama, energijom, ali mi smo svi ljudi, znate. I onda nema tu uzimanja za zlo svega onoga što je ljudsko. I to je isto tako i prema studentima. Jedno razumevanje. Znate, vi razumete potrebu. Razumete potrebu koja se krije za neke ove reakcije. E sada, zaista u tom beskrajnom poverenju vi ljudima dajete slobodu. Oni shvataju da vi njima verujete. A vi im verujete zato što jednostavno oni nam daju povoda svojim ponašanjem i svojim rezultatima da ne možete ništa drugo nego da im verujete. I tu se stvara obostrano poverenje. A s druge strane, moraju da se postave granice i standardi. To je tačno. Tako da, bez obzira na tu svu blagost, itekako je jedna... Sad će ovo sve da ponište, ako kažem, vojnička disciplina. To nije vojnička disciplina. To je jednostavno odgovornost. Ako tetkice rade svoj posao, onda će zgrada da bude čista. Je li tako? One ne treba da rade ništa drugo nego svoj posao. Ako profesori rade svoj posao, onda će predavanja da budu dobra, kvalitetna i odnos sa studentima da bude dobar. Znači, jednostavno, samo jedan odgovoran rad i odgovorno obavljanje onog posla za koji smo svi mi tamo došli i koji smo svi mi preuzeli. Tako da, u stvari, ja sam presrećna što kod nas funkcioniše ta institucija odgovornosti koja se deli, koja se umnožava. Znate, jer nekako ne damo jedni drugima da ispadnemo iz sistema. I to kad neko ispadne iz sistema, onda je to neki incident koji se vidi, koji se uoči. Znate, i onda svima gledamo da izbegnemo to da narušimo. To znači da radite, da unapred mislite i radite na prevenciji. Jeste. Znači, kao dekanat, mi funkcionišemo kao dekanat. Znači, svakog utorka se okupljamo, to je tim, Boga mi, sada je narastao skoro nas 8-9, gde je upravo to što ste nabrojali, prodekan za nastavu, za nauku, za financije, onaj ko rukovodi Centrom za izdavačku delatnost, za inovacije, razvoj kurikuluma, Erasmus Plus program, na primjer, nismo dotakli uopšte da naši studenti, 20 naših studenta za 2 posljednje godine je boravilo na evropskim univerzitetima u okviru Erasmus Plus programa, bili su u Nemačkoj, u Marburgu, bili su u Portu, u Portugaliji, bili su u Mađarskoj, svojevremeno su bili u Helsinki, u Finskoj. Znači, njima dajemo još toku studija mogućnost da izađu, da vide, da se uporede i njihova su iskustva nama dragocene. Uvijek ih pozovemo na nastavno naučno veće, pazite, pozovemo studente na nastavno naučno veće, kažemo, sad nam kažete vaše najbolje utiske i najbolje iskustva i šta vi nama kao fakultetu možete da prenesete u cilju poboljšavanja našeg načina rada. I oni obavezno, kogod se vrati iz inostranstva, uradi malu prezentaciju i mi, profesori, slušamo naše studente kao što oni na predavanjima slušaju nas. To su njihova mala predavanja iz kojih također mi učimo. To su dobri primjeri, dobre prakse. Jer ako su studenti uočili da je tamo nešto dobro, znači šta drugo nego je to dobro. I da se to nama preporučuje kao model koji možda mi u elementima, u segmentima, onome koliko naš sistem može da podrži, to prihvatimo i usvojimo. Tako da kažem, mi, da se vratim na ono, radimo kao tim. Moje je na dekanatu da slušam izveštaje i da jedni sa drugima u tom razgovoru rešavamo probleme, ukoliko ih ima, ili da pomažemo jednim drugima idejama šta i kako unaprediti određeni sektor u tom trenutku. Vidite kako vreme brzo prođe.
Prošlo je preko sat vremena, ali prosto u jednom sadržajnom razgovoru, prepunom, ne samo informacije, već prosto elemenata koji mogu svima da nam posluže kao uzor i neki ideal na kome treba da radimo, ne samo za one koji su na fakultetima i u obrazovanju, već i za druge neke sisteme i resore. Zapravo ste istakli kroz mnogostranu prizmu šta je ključ uspeha. Time ću zaokružiti ovu emisiju. Vi možete da razmislite da li ste nešto propustili da kažete, pošto nam je vreme jako brzo prošlo. Ja ću samo ispoštovati kratko ekipu koja je zadužena za moj izgled, pre svega Butik Lavli, svake subote po jedan od modela. Nova kolekcija jesenja pristiže. Ima još letnjih modela koji su na popustu, pa ih posetite. Ulica Nikole Pašića u samom centru grada, preko puta Skupštine, broj 23, telefon 018-512-393. I znate da je to unikatna ženska garderoba po povoljnim cenama. Svilane ešarpe po kojima je ovaj butik prepoznatljiv, zatim kožna obuća i mogućnost odloženog plaćanja. Kozmetički salon Sonja, trajna šminka vrhunskog kvaliteta, kozmetički tretmani koji će preporoditi vašu kožu, naročito pred hladnije dane koji nam dolaze, pa možete da iskoristite popust koji vam Sonja nudi za tretmane 10%, a za trajnu šminku 20%, pa ih posetite. Ulica Obrenovićeva 21/1, telefon 018-257-060. I već znate da su to atestirani medicinski bezbedni pigmenti koji će na vašoj koži ostati i više od decenije. Ja probala, pa mi to daje za pravo da ih predložim i vama, da ne kažem reklamiram. Profesor dr. Violeta Jovanović, dekan Fakulteta pedagoških nauka u Jagodini, je bila gost ove emisije, ovog života preko reda. Ovo je bio prvi put. Ja znam da nije poslednji, jer mi je zaista, vratit ću se na početak emisije uz ovu digresiju, da je i završim, čast i zadovoljstvo. Prvo da ugostim nekog ko dobro radi, uspešno posluje, izgrađuje ličnosti, pre svega ličnosti, ljude, a onda učitelje, profesore koji će odgajati moje dete, odgajati njegovu decu, odgajati decu našeg gledalaštva i mnogo naraštaja. I zaista sam se uverila u sve ono što studenti kažu. Morala sam malo da se raspitam i mimo interneta da vidim prosto da li je sve to tako bajkovito. Rekli su da jeste, sad mogu da priznam. I verujem svaku reč i znam da i gledalci treba i mogu da veruju, zato što argumentacija jeste ta koja potvrđuje neka pravila, ali ovakve specifičnosti o kojima ste vi govorili jesu zaista praznik i nešto što treba da nam bude uzor i ideal. I čuli ste, dragi gledalci, od moje dekanke, moje Jagodinke, obostrana komunikacija, uzajamno poverenje, empatija. To su te bitne stavke jednog sistema koji neminovno uz poštovanje tih karika vodi samo uspehu i svetloj budućnosti. I to nije prazna priča, ne samo za obrazovanje, već i za svaki drugi resor. Ko ima empatiju i ko ima ono što vi imate, i blagost i strogost, i disciplinu i slobodu za one koji su vaši saradnici, ključ uspeha je definitivno u vašim rukama. Želim da mi opet dođete u ovu emisiju, što zbog mojih neke moje motivacije koja se tiče, da kažem, te ljubavi koju neminovno svako nosi prema rodnom kraju, a i zbog toga što je ova emisija i televizija Zona Plus uvek tu da ispromoviše obrazovanje, da ispromoviše nove trendove, da ispromoviše ono što je stub naše budućnosti, a to je prevashodno obrazovni sistem i kultura.
Iz tog razloga mogu da sada zahtevam od vas da mi obećate da ćete slati neke novosti koje imate na vašem fakultetu i doći vi ili vaši saradnici da podelite sve te novine. Ukoliko ste nešto propustili, možete svakako na kraju emisije da dodate i da pozovete možda neke buduće generacije studenata da dođu. Sad smo zakasnili za ovu godinu, je li tako, ili nismo? Mislim, to je pravi trenutak i zato što je ovo trenutak kada počinju srednjoškolci, posljednja godina njihovog srednjoškolskog, znači da razmišljaju o svom budućem pozivu. Eto, ja sam sigurna da uprkos svim i društvenim kretanjima, ali i možda nekim porodičnim tendencijama, postoje takvi ljudi koji su rođeni za ovo zanimanje, koji to prepoznaju u sebi i koji mogu biti jedino srećni ako rade taj posao. Da. Tako da ja zaista pozivam takve koji se već sada raduju, što oni kažu pod jedan, volim rad sa decom. Znači, takve pozivam da dođu, da se radujemo i uživamo zajedno. Adresa vašeg fakulteta? Milana Mijalkovića 14. To je Fakultet pedagoških nauka. Imamo izuzetno dobar sajt. Na sajtu ima mnogo informacija. Tako da mislim da sve one detalje koje interesuju naše eventualno buduće polaznike, sve mogu da vide na sajtu, a istovremeno ih pozivamo. Mi i pravimo dan otvorenih vrata, ali neka budu sigurni da će kad god da dođu tokom godine, roditelji sa budućim studentima, potencijalnim studentima, da budu vrlo lepo primljeni i kod dekana i kod prodekana za nastavu, da će videti čitav fakultet, sve uslove u kojima će raditi, možda upoznati nekog profesora, videti naš park i eto, to će biti prvi utisak u nekakvom donošenju buduće, pa moram da kažem, zaista velike životne odluke. Hvala vam puno, gospođo Jovanović. Bio je ovo Život preko reda. Predstavili smo Fakultet pedagoških nauka u Jagodini. I kao što ste čuli, to je institucija koja izgrađuje i obrazuje čoveka radna, poštena, razumna, zdrava čoveka, razborita i promišljena, svesna i ljupka, potpuna čoveka. Jednom rečju čovek. Institucija, Fakultet pedagoških nauka u Jagodini, bila mi je čast. Gledali ste Život preko reda, vidimo se za 7 dana. Prijetno.